Greške su neminovne ako radite. Uvek se nasmešim kada? Kada neko padne na ulici ili sklizne onako neprijatno, a pokušavam da se ne smele, uvek se nasmele. Ako vas vidi da se smete? Ja se izvinim, ali ništa ne vredi. Dok slikam, u meni je? Jedan strašan čovek koji me tera da ogromnu količinu crvene boje stavim na sliku. Ljubav se desi kada? Kada se dvoje ljudi koji se prepoznaju da liče na onu polovinu koju nam je Zevs odsekao, onda pomislimo, to je ta ljubav. Uglavnom se ne desi. A ja? Da. Nestrpljiv sam kada? Kada treba da budem u nekom redu. Naučen sam da celog života sam bio oslobođen reda i preko reda. Prvo, brat mi je to omogućio, posle ja sam sebi, moje ime i prezime omogućilo da mogu da napravim to. Puteve. Puteve. I uvek sam užasno nestrpljiv kad sam to u redu. Volao bih da... Da se još jednom rodim, da sve ovo što sam preživeo ponovo preživim, ništa ne bih menjao. Jel da? Ništa ne bih menjao. Jako, jako mi je sve bilo, i ti tužni trenuci i bolni trenuci su bili ozbiljan temelj za današnji život. Samo to kasnije čovek shvati. Ali zamislite oni koji to nikada ne mogu da shvate i nikada im se to ne desi. Da. I za sam kraj, slika naslikana, inspirisana mojim životom, zvala bi se... Što volim, što ništa ne moram.